A ja sam Molly i došle smo da spasimo to žurku. Odlično! A molim vas, pripremite mi tortu s lutkom. Važi, to mi možemo. Kako ukusna kora. Dobro, a ja pripremam krem. Samo pogledajte ove divne šljakice. Da, Molly, jer luksuzni sjaj je osnova svakog posla. A dakle, nakon nanošenja kreme, pažljivo treba oblikovati tortu. Tako je, to već liči na suknju haline, a sad ću odčašljati moju lutkicu. Hitni make-up. Molly! Ekstra make-up još nikome nije škodio. U redu, stavljam lutku u tortu, tako je. A sad mi treba ovo. Hoćeš da mi pomogneš? Kakva sjajna tekstura. Tako se zabavno gnječi. Odlično. A sada treba to razvaljati oklagijom. Mi smo odličan tim, jel da? Da, upravo si. Ovo je zabavno. Ali moramo preći na pravljenje nabora na suknji. Pažljivo ću iseći oblike i saviti to sve u harmoniku. Odlično. Da, lutko, vidim da si oduševljena. I moje lutki se jako dopada njen izgled. Okej, a sad će biti kiša od šljokica. O da, to je predobro. Lutko, izgledaš sjajno. Baš mi se dopada. Hajde da ti pomognem. Da vidimo šta je unutra. Wow, nevjerovatno. Ovim lepim draguljima ću ukrasiti halinu. Da, oni su još i jastiviji. Lepota. Savršeno. Liv, šta to radiš? Ne brini, već sam ovo radila. Na ovaj način otopit ću pravo zlato, koje se zatim može sipati u različite kalupe za ukrase. Aha, a sada treba sačekati da se ohladi. Malo ću skratiti vreme na telefonu. A meni je telefon potreban iz malo drugih razloga. Ova lizalica nikako da se razbije. Da, to je baš ono što treba. Dobijenim mrvicama ću ukrasiti vrh haline, tako je. Wow, to je tako originalno i baš lepo. A evo i moje figurice spremne su. Joj, samo pogledajte ove slatke cvetiće. Tako osvežavaju halinu, jel da? A šta imam ovdje? Obožavam ovaj keks. To će biti kruna za moju lutku. Još par detalja i eto, ostale bombone mogu pojesti sama. Šta je ovo? Liv, ne smeš to jesti. Ove krofne ću koristiti kao šešir. Da, divno. Hej, a gde su ostale? Liv, pa šta radiš? Šta, nisam ništa dirala? Ja završavam svoju tortu. Jao, sve mi je jasno. Završili smo onda. Kakva lepota! Ne mogu da verujem da je sve to za mene. Okej, prvo ću probati srebrnu tortu. Tako je ukusno, nevjerovatno. A sada da probam zlatnu. Joj, izgleda fenomenalno. I ukus je također dobar. Šta je ovo? Kruna od keksa? Cool. Opa, a ovdje je krofna. Baš je ukusna. Dakle, Molly je pobedila. O, da, baš mi je drago. Hvala. A sad mi spremite tortu u obliku cipelica. Nema problema. Primer je već gotov. Ostalo je samo da ga izmerimo. Aha, tako je. Ovo je baš bolelo. Okej, a evo i tortica na kojoj ću eksperimentisati. Sad ću odseći sve što mi je potrebno. A u centar ću staviti čokoladnu cipelicu. Super! Pokrivam sve pažljivo zlatom. Molly, šta je ovo?
Zdravo, Liv. A ja sam odlučila da ispečem svoje mafine. Super. A evo i sladoleda. O, da, obožavam ga. Dakle, stavljam sve na tanjir. I eto, dobila sam cipelicu. Dodajem krem, šljokice i sve spremno. A šta je kod Liv? Posljednji dodir. Ovo je baš ukusno. Da. Sljedeće na planu je zlatna medena glazura. Sipat ću je direktno u cipelicu. Ostalo je sve ukrasiti ovim divnim bombonama i to. To je odlična ideja. A meni za ukrašavanje treba ovakva jagoda. Preliću je srebrnom glazurom i eto, odličan završetak kompozicije. Cool. To, prijatno. Jao, kakva lepota. Šta je ovo? Kako lep kolač. Čekajte, a šta je tamo? Obožavam ovu bombonu. Skinut ću omot i umočiti je u ukusni medeni sirup. Joj, jedva čekam da probam. Jao, to je tako ukusno. Oduševljena sam. Tu je i marshmallow. Da, Liv, ti si pobedila 100%. Da, konačno. Bravo. A šta mislite o dvorcu? Hoćete moći da ga napravite? Naravno. Evo osnove za tortu. Evo i moje. Pogledaj, ja imam još i kulu. Šta kažeš na to? Jel to sve? Pogledaj, ja imam drugi sprat, treći sprat i krunu. Priznaj poraz, Liv. Kako da ne? Ja još nisam završila. Eto. A gledaj ovo. Izgubila si, Liv. Ne želim da se predam. Imam još šanse. Dakle, razvlačim fondan i uz pomoć čokoladije pravim nevjerovatne uzorke na njemu. To će biti vrata i prozori dvorca i još malo ciglica. Što je ovo? To je previše cool. Da, znam. Čokolada je baš ono što mi treba. Koristit ću je za stepenice oko dvorca. Super. A ove ruže su jednostavno divne. Kako lepo mirišu. To je baš ono što treba za moj luksuzni dvorac. Svaka mi čast. Šta da radim? Tačno. Stavit ću ovog med ovdje. Super. Njegova braća neka čuvaju kulu po obodu. Cool. Svaka mi čast. Ma daj, pogledaj kakva razlika u visini. Okej. Šta kažeš na ovu zastavu na vrhu? Sad sam viša. Pa dobro. Nema šanse. Svaka vam čast, devojke. Dobro, probat ću prvo srebrnu tortu. Lutku neću jesti, ali zanima me ukus dvorca. Torta je prelepa. Čekajte, ko je ovdje? Žele meda. Još i zlatan. Divan je. A sad ću probati tortu. Preslate. Ali koga izabrati, princa ili medvedića? Ne znam. Biram vas oboje. Da, obe ste pobedile, devojke. Super, svaka nam čast. Ovaj put Quentin je dobio voće. Wow, to je cool. O da, moje omiljene naranđe. A šta je kod Jess? Jess ima Kit Kat, čokoladni kolači i M&M's. A vidim da Quentin malo zavidi Jess, ali nemoj, ni voće ni loše. Da, Quentin, blago meni. Hajde da počnemo. Dakle, prvo ću otvoriti Kit Kat. Obožavam ga. Došla mi je ideja. Mogu poređati Kit Kat oko torte. Biće veoma lepo. Tako je. I posljednja čokoladica. Prelepo. A sad ću preliti to sve rastopljenom čokoladom da bi bilo još slađe. Da, to je prelepo. Čokoladu vole svi, zar ne?
Wow, Jess planira da napravi super čokoladnu tortu. Odlično! Čokolada je najlepša hrana na svetu, jel se slažete? A sad ću staviti M&M's bombone odozgo. Obožavam ih, tako su lepe i ukusne. Divno! I na kraju idu čokoladni makaronci. Izgledaju super! Završila sam. Rado bih probao takvu tortu. I čokoladni sladoled će mi trebati. Quentin, ne smetaj mi. Ukrao sam jednu bombonu. Dakle, moram dodati kugle čokoladnog sladoleda. A mislim da će 2 biti dovoljno. Ostalo je dodati kornete i to je to. Ja sam završila. Ni nešto. A ja sam već pripremio krem. Rasporedit ću ga po tanjirima. Sada svaku porciju treba obojiti. Jagode će dati roze boju, kivi zelenu, naranđa naranđastu, borovnica plavu, a malina crvenu. Ostalo je naneti krem na tortu. Prvo ću nacrtati trougao naranđastom bojom. A zatim ću ponoviti to sa svakom bojom. Wow, svaka mi čast! Wow, Quentin, to je veoma dobra ideja, svaka čast! Tvoja torta je tako sveža i letnja! Brzo napišite u komentarima za koju tortu navijete. Hajde da probamo! Oho, čokoladna torta izgleda tako ukusno! Probat ću! Iskreno, nisam ni sumnjala da će biti prelepa. Wow, i kolači su ekstra! Oduševljena sam! Dakle, Jess je zadovoljna svojom tortom. A šta će reći Quentin o svojoj torti? Da vidimo. Pomoranđa je baš sočna. A kakva je torta? Oho, baš je lepa. Nisam ni mislio da se od voća može napraviti tako ukusna torta. Baš mi se sviđa. Svima preporučujem. Wow. O da, to je noć veštica. Oho! Jao, vreme već krenulo, treba požuriti. Dakle, prvo mi treba puno crne čokolade. Tako je. Stavit ću sve u činiju, a zatim ću istopiti sve uz pomoć fena. Odlično. Sada treba sve promešati. Da. I sipat ću čokoladu na svoje crne kore. Savršeno. Moja torta će biti crna kao noć. A sad ću uzeti marshmallow i opet će mi trebati fen. Da. Istopio sam marshmallow. A sad ću poraditi malo rukama i napraviti paukovu mrežu. Super. Okej, i ja ću da počnem. Ja ću nacrtati paučinu. Ona će biti mnogo bolja nego kod Denija. Da, ovoj rundi ću sigurno pobediti. Ne sumnjajte. Svaka mi čast. A sad ću uzeti belu čokoladu. Slomiti je. A sad mi treba... Deni, mogu li da uzmem? Da, naravno, izvoli. Baš ti hvala. A sad ću istopiti svoju belu čokoladu s pomoć fena. Uspela sam. A sad ću napraviti ovakve male kapljice. Pažljivo. Sljedeći korak je napraviti jagode u beloj čokoladi. A zatim ću ih staviti na ove kapljice. Odlično. Ostalo je nacrtati lepe slatke face. Jel se plašite? Svaka mi čast. Ovo izgleda jako dobro. Jel tako, Liv? Dobro. Neću ti dozvoliti da budeš bolja. Meni će trebati oreo kolači. Napravit ću od njih ovakve lizalice. Super. Mogu li da uzmem čokoladu? Da, naravno. Hvala, Liv. Sada potapam kolači u čokoladu i isto crtam face. Da, ispalo je baš jezivo. Ubacujem u tortu i to je to. Nije loše. Ja sam već napravila bundeve od krema. Da. Nastavljam da pravim najmračniju torticu za noć veštica. Ovog puta će mi trebati marshmallow.
Umočit ću ga u zelenu čokoladu i nacrtati još nekoliko faca. Aha, još par dodira i to je to. Ovo su zombi. Predobro. Posljednja bundeva i to je to. Moja torta je spremna. I moje isto. Prijatno, a mi smo završili. Probat ću prvo ovu tortu. Wow. Osjećam oreo kolač. Nije loše. A sad ću odseći komad. Da, sviđa mi se kako izgleda unutra. O da, i ukus je dobar. Svaka čast. Idemo dalje. Ovo je preslatko. Šta je to? Nevjerovatno. To su jagode u čokoladi. Odlična ideja. Okej, vreme da probam tortu. I ona je savršena iznutra, ali bitan je ukus. O da, prelepo. Sviđa mi se. Čekajte, a šta je ovo? Zanimljivo. Hoću da probam. Pa to je marshmallow. Svaka čast. Rešeno, ova torta je pobedila. Da, ja sam vam rekla da ću pobediti. Oho, a šta se to krije ispod poklopaca? Hajde da pogledamo. Leslie, počni. Ajde, podigni. Jedva čekamo da saznamo šta je tamo. Ili će prva ipak biti Suzy? Wow, pa to je lutka Barbie. Kako je lijepa. A šta ima Leslie? Da vidimo. Nevjerovatno. Ona također ima lutku, ali čokoladnu. Čekajte, šta je ovo s njom? Okej, moram probati. Moja lutka je potpuno od čokolade. Super, a ja sam već napravila kuću za moju lutku. Izgleda tako sjajno. Stavit ću modnu pistu, stočić za šminkanje, kozmetiku, tepih i stolicu. Ovdje će biti haline, a ovdje cipele. Dodat ću još postere i aksesuare. Sada moja lutka ima svoju kuću i ogromnu garderobu. Odlično. Hajde da probamo da ti obučemo drugu halinu. Wow! Izgledaš prelepo. Ali znaš, može još bolje, slažem se. Hajde da probamo sve haline iz garderobe. Izabrat ćemo najbolju. Ni ova nije loša. Da vidimo sljedeću. Okej. O da, ova je najbolja, slažem se. Izgleda savršeno. Pomeraj se, slikat ću te. Ja, hoću ja da se igram. Imam ideju. Skloni se. Eto, sada moja lutka živi ovdje. Što? Kako si smela? Baš si bezobrazna. Isterat ćemo te iz naše kuće. O ne. To ću ja vas isterati. Skloni se. Ti se skloni. Eto ti. Šta si uradila? Otkinula si joj glavu. O ne, moja lutka je uništena. Izvini, nisam htjela. Sad ću sve da popravim. Eto. Joj. Sad je još gore. Žao mi je, šta da radim. Tačno, imam ideju. Stavit ću sve u činiju. Uzet ću fen. Ne, nemoj. Ma čekaj, sad ćeš sve vidjeti. Eto, sad imaš tečnu čokoladu. Čuti, to još nije sve. Sipat ću je u ovaj kalup. Odlično. A sada čekam da se stegne. Spajam dva dela i vidi. Napravila sam ti čokoladnu igračku Labubu. Izvoli. Odlično, Leslie je srećna. Hvala, to je tako ukusno. Ali nisam mislila da ćeš ga jesti. Dobro, neka te, bitno je da ne plačeš. Šta? Gde smo to mi? Da vidimo šta je ispod poklopca. Wow, to je kruna. Kako je lijepa. A šta ti imaš, Melisa? Ja imam krunu. Baš mi dobro stoji, jel da?
Napravit ću par slika. Moja kruna izgleda kao prava. A kakva je tvoja, Melisa? Pa to je čokolada. Zamisli. Pogledaj. Čokolada ti curi po čelu. Šta? Ne može biti. Užas, moram da skinem ovu krunu. Fuj. Ali mogu je pojesti. Da, to je baš ukusno. Sviđa mi se. Da, divno. Leslie, skloni se. Sve ću pojesti sama. To je to, hajde, sad ti. U redu, odmah ću da probam krunu. Oho, kakva lepota. Postala sam princeza. Ova haljina mi odlično stoji. Kako ti se čini, Melisa, a? Jesam lepa? Da. Zato mi hitno daj tu krunu. I ja hoću da budem princeza. Moram da se slikam. Kakva lepota. Vrati mi moju krunu, Melisa. To je moje. Ko to dolazi? Pravi princ? Ne verujem svojim očima. Kako je lep. Da, jeste. Došao je kod mene. Ne, sigurno je došao kod mene. A bit ću tvoje. Šta? Joj, kakav je odvratan. Ko želi da postane moja princeza? Hajde da te poljubim. Nemoj. Ne želim da budem princeza. A Melisa, uzmi ti. Šta? Ne. Nemoj ni misliti, Leslie, to je tvoje. I ko će od vas biti moja princeza? Ne razumem koga treba da poljubim. O, tebe, Melisa. Nikad u životu. Bolje da razbijem ovu krunu. Da, tako je bolje. Evo ti, uzmi. Šta? Da li ste ozbiljne? Pa dobro, idem ja. Ne znate šta odbijate. Ćao,